čestitam prvo na svemu, iako nema medalje. E sad mi interesuje onaj početak na početku, kada ste pevali himnu. Meni se učinilo da ste vrlo emotivni, jer ovo je posljednja utakmica u dresu naše reprezentacije i posljednji put da ste pevali himnu Bože pravde na početku meča. Pa jeste, dobro. Mislim, verovatno ću se i sad rasplakati, jako iskreno. Mislim, tužan sam što nismo uzele još jednu medalju za Srbiju na olimpijskim igrama pogotovo i što nismo na eto pravi način zaokružili priču ove ekipe, ali u svakom slučaju trudim se da gledam na pozitivno i ma koliko da je bio danas emotivan dan. To je to što sam rekla od početka. Nema za mene boljeg, lepšeg, emotivnijeg, ponosnijeg načina završiti košarku nego u dresu reprezentacije Srbije pod Marininim vođstvom sa ovom grupom devojaka koja je na neki način vratila žensku košarku Srbije na mapu sveta. Tako da, da, mislim, eto, na kraju opet plačem, ali stvarno nisam tužna, jer za mene je ovo bila ogromna čast da budem deo ove generacije i da predstavljam Srbiju i da donosim našem narodu ove radosti, tako da... Ja mislim da treba budete ponosni. Pa, i na vas i na sve devojke koje su igrali sa vama, mislim, svi koji boli. Ja svakako jesam. Jeste da je malo... Definitivno nije onako kako smo zamišljali da će ove olimpijade proći, jer smo verovali da možemo da još jedne medalje, ali eto, nismo danas odigrali na zadovoljavajućem nivou. Mislim da se skupilo tu puno faktora i puno stvari, ali samo mi znamo kroz šta smo prošle ovo leto i svih leta i koliko je teško bilo, kolika je svaka od nas imala često neke svoje lične borbe i opet izlazila na teren i kao ekipa pobeđivala, tako da mislim da ćemo kroz par godina, kad mnogo više prođe, ja mislim biti svesne jednog dana zaista što smo uradile. Kakav je to bio period? Vrhunski period naše košarke koji ni stara Jugoslavija nije imala. Koji će dres naše reprezentacije, tačnije vaš dres, stajati na zidu? Sa kog takmičenja? Pa dobro, sad malo je čudno, iskreno. Mi u našoj kući, sve moje olimpijske medalje iz Rija, nemamo odsek posvećen, da kažem, sportskom kutku. Jednostavno, naravno, ja se ponosim mojom karijerom, Miloševom sportskom karijerom, ali ne definišemo sebe samo kao to i nekako mislim da je mnogo bitnije kakva si osoba, kakva si čovek, ma kakav da si sportista, da je to ono što ostaje i kad se završi karijera, to je ono što meni ostaje sada i kad se zaborave svi ti uspesi i kad se zaboravi da sam igrala košarku, tako da mislim da je to mnogo bitnije i za mene je najveći uspeh ono što mi ostaje s ovim devojkama i kada se, eto i kad nema medalje, ja imam njih i imam koga da pozovem i stvorila sam te neke ljudske odnose ovde za koje mnogo vrednujem više nego te same medalje i naravno činjenica da narod u Srbiji nas je toliko uvek podržavao i na neki način bio naša uvek vetar u leđa i podrška i verovao u nas i kad mi nismo verovale i to je nešto što stvarno te onako ispunjava za mnogo duži period. Hvala puno na svemu, hvala puno na svakom košu. Hvala. Hvala na tome što ste nosili dres Srbije, što ste nam donili ovoliko radosti u poslednjih 7 godina. Hvala puno. Hvala.